Pozdrav svima, dobrodošli u novi vlog. S obzirom da je danas petak, sam ustao u jebenih 6:44, zato što kao i juče jebi ga idem na posao. Kao i uvijek idem se umiti, oprati zube, spremiti šta mi treba za jebeni posao, pa se vidimo posle. A vid moje noge. A vidi ih sade. Zajebam se. Što je ono bilo? Idem naći nešto da jedem. A mogao bi jesti piva. Ne. Mogao bi jesti. Lubenica. Neka vidi lubenicu. Šta ću jesti? Neću nešto jesti. Pola me kurac, jel? Nećem kupit ću usput kad budem išao na posao nešto lepo za pojesti. A vid sad moje noge. Dalje nema. Evo me, izašao sam napolje, ajde toplo i danas će biti sparno, znači jučer sam na poslu prokuvao 18 puta, bio sam mokar. Haos je. Eno onako se parkira bicikli. Čisto da znate. A vid novi koš, a? Šta se teo reći? Znači idem sad na posao, snimit ću vam neke scene malo tamo. Kad se vratimo, idem po Tinu, idemo kod mene na, nije vikendica, ali je tu pre bila vikendica i vinograd, sad je to zaraslo. Idem da vidim kako je, poneću motorku, kosu i to, pa ćemo to krenuti okrčiti. Zato što tu hoću da sečem drva i da sredim to malo, i poslije toga trebam ići pokupovat neke stvari, pošto sutra idemo kod Vuleta i Lize. Trebam dačiju srediti, pošto sa dačijom idemo u Bosnu, Bosanski Brod kod njih. Treba usisati sutra kad krenemo, ćemo je oprati i slično. Znači, uglavnom, vidjet ćete šta će se dešavati, bit će jebeno dobar vlog. Evo me, došao sam na posao, došao ovdje na vagu da izvarim kamion. Jel vidiš kamion, jel vidiš jebote kamion? 14 tona. Jel da piše 14? 14 i 320 bez vozača. Ljudovi, samo da vam se javim, da idem prebrojati robu, tu sam spremio lager listu i sve, tako da idem napolje brojati robu, pa ajde idete malo sa mnom, koga jebe. Evo me, brojim robu, silazim sad dole pa idem dalje prebrojati i ono tamo iza što ima i ono tamo. I imam ja prebrojao sve, tako da idem sad to sve poizračunavati koliko šta kako i slično. Evo, stigla mi poruka od pošte, da mi je stigla pošiljka, tačnije bateriju sam naručio za ovaj telefon, znači za Samsung Galaxy Note 3, pošto mi je ova slaba, znači isprazni se za po dana. Tako da sam uzeo novu original, znači stiglo mi je. Kad dođem kući, kod mene je da stavim novu, da ga koristim 8 dana, a da ga ne punim. Joj, prokuo sam. Evo me, idem unutra u kancelariju, tovario sam kamion sad, znači napolju 40 stepeni. Idemo unutra, sad kad uđem unutra na klimu na minus 20, kad umrem, neće me biti sljedeći cijele nedelje na poslu. Otprilike. Znači, odo unutra, prokuo sam, Bog te mazao. Sad bi išao na bazeni, išao bi u 3. Pošto sam vidio da mi je zanimljiv onaj vlog, tačnije moja dešavanja na poslu, odlučio sam da vam pokažem viljuškar.
pošto ima vas dosta koji, ovaj nema vrata pošto je vrućina pa je skinuto, ali u prošlom vlogu sam vozio onaj drugi, da vam pokažem čisto ono šta tu ima. I ovako, ovdje ima malo smeća i svega, znači normalno ima gas, ovo mu je kočnica, ovo su obe kočnice, aj lakše da vam objasnim. Znači ovo je kočnica, ovo tu je, ovaj kurac je za nazad i za napred. Ali držim kočnicu, znači kad gurnem, on kreće nazad. Kad gurnem napred, on kreće napred. I sad normalno gas samo. Jevi ga, ovdje ima neke kurce ove za svjetla, ovo ono, ovdje brisači, ovo ono. Ovdje su ove kurci kontrole. Znači za gore, za dizanje gore. Vidite valjda. Ovo je za, znači kontaž za riješ od sebe i na sebe. I ovo vam je za levo desno, znači ovako. Eto pa ko bude htio da vozi minjuškar, ima ovdje dovoljno za početak, nek polaže, ja sam položio, nije teško, trebalo mi za posao. I slično, onda sad voziti robu pa se vidimo posle, aj goodbye. Ovome idem kući s posla, znači prokuvao sam, ima 40 stepeni i sigurno jebo mater. Znači idem kući sad jesti, okupati se, idem po Tinu, idemo do grada i onda opet moram ići posle do firme, treba stigne neki kamion da istovarim. I sutra ujutru idemo kod Vuleta i Lize, ali oni ne znaju. Znači ja ovaj vlog stavljam, danas je petak, vi ćete ga gledati u subotu. Znači na početku vloga uvijek piše koji je dan bio kad sam snimao vlog, ali uglavnom bude dan pre nego što vi gledate. Znači sutra ujutru idem kod Vuleta i Lize, vi kad budete gledali ja ću već biti tamo. Znači rekao sam da ću doći sutra uveče, ali ću doći ujutru, oni će spavati da ih iznenadimo, vidjet ćete me u live-u. Tako da objasnio sam sve, pa se vidimo poslije. Znači ja stigla mi je baterija što sam naručio za telefon. Sad ću to lepo da otvorim. Ajde ovako ćemo. Sad ću to lepo da otvorim. Da vidim, jel to valja? Tako, znači sad imam novo staklo ovo, novu bateriju, znači sad je ko nov, sad samo roka dok ne crkne. I ja se okupao i jeo i idem Tini uzeti tortilju da jede, nije jela, gladna je, pa ću joj uzeti tortilju, opa, sekund auto ide, da se ja malo zalecim sam. Idemo joj uzeti tortilju da jede, idem po nju, onda idem do firme da istovarim taj kamion što trebam, pa ćemo onda vidjeti šta ćemo dalje.
što se tiče posla, gotov sam. Evo sad do grada ono pokupovati. A Tina da vidim ruku. Šta je to? Pečat. Jesi se igrala pečat? Da. Zanimljivo. Da. Ludak. Slatki. Bitno da ona jede. Najela se da Bog. Di sutra ideš? Kod Elize. Kod koga? Dvojta Elize. Ko su ti? Tamo neki. Budale neke, ja? Da. Evo uzeo sam i produžni USB. Kad budemo sutra kod Vuleta ili Ize da možemo praviti napolju roštilj i snimati live sa spolja. A vidio ne? I ona sad misli da je lepa. Jel ti stvarno misliš da je lepa? Tina, daj ili ne? Kupio sam nove boksere, te šta će mi jaknicu. I to kod Kineza. Eno, sad sam pustio Tinu tamo malo da se igra. Čuriti. Sad će doći. Malo se igra pa će doći. Šalim se, evo je. Nema mi tako zabiti. Tina, ne zabijem ti aparat u glavu. A ovo je moj sladoled, malo lepši je Tine. Ko je lepši? Pa, peci, ti si malo sladoled. Šalim se, Tina je lepa kad je sama bez sladoleda. Šalim se, ljubav je lepa si. Aj Stefane, ja sam... Možda ideš da si igraš na ono? Da. Ajde. Evo ga i novi miris za auto. A, Jel nemoj miri? moju ruku ti da vidim. Hajde stavi. Stari smo sinu baci. Ali miri, pomiriš? I evo me editujem ovaj vlog. Ali kako ga ja u stvari editujem kad ste vi ovo već gledali? A još nije ni gotov. What the fuck? I evo ga, spremili smo tu stvari. Znači ja sam spremio svoje. Tina kući valjda spremila svoje. Ja sad idem spavati 1 sat ujutro, idem staviti klip da se renderuje, da se uploada i znači ujutro ga odmah objavljujem pre nego što krenem za Bosanski Brod. Kao i uvek ostavite like, komentar ako vam se sviđaju vlogovi i subscribe. Idemo polako na 7000 subscribera, pa na 10, pa na 20, 50, pa 100! Nadam se da vam sviđaju vlogovi, iskreno. Trudim se koliko god mogu. Znači to je bilo to za ovaj klip. Pozdrav svima, vidimo se u sljedećem klipu ili vlogu.